Bliži nam se početak još jedne školske godine. Poznato je da ne postoji naravno veća strepnja na ovom svetu od one koju roditelji imaju za bezbednost svoje dece. Polazak u školu je jedan od trenutaka kada se cijela porodica raduje novom školarcu, ali i povod za brigu oko snalaženja u saobraćaju. Agencija za bezbednost saobraćaja je još 2011. godine pokrenula kampanju Pažnja sad, koju je cilj veća bezbednost dece, ali i saobraćajno obrazovanje dece od najranijeg uzrasta. Kakvi su rezultati, šta je planirano za ovaj početak školske godine? O tome pričamo sa našom gošćom. Jasmina Milošević, VD direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala što ste mi pozvali. Jasmina, kako vi iz agencije sada spremate ovaj period početka školske godine? Vi kad pogledate objektivno svuda u Srbiji i u Beogradu, imali smo jednu relaksiranu situaciju u saobraćaju, ljudi su na odmorima, opustimo se svi, a onda odjednom dođe taj 1. septembar gde u jurnjavi, ka školi, ka nabavci knjiga ljudi žele da, pošto već je to u poslednjem momentu sve rade, i onda pada pažnja baš tamo gde je, da kažem, najopasnija, to je samo to ponašanje u saobraćaju. Ove godine Agencija za bezbednost saobraćaja se potrudila da unese neke novine što se tiče našeg obraćanja toj najmlađoj populaciji, jer je dokazano da najveći broj dece kao pešaci stradaju kada imaju 8 ili 9 godina. To znači da je vreme kad su predškolci i prvi razred vreme kada, pored porodice, koju želim da istaknem kao najbitniju, koja treba da bude primer pozitivnog uzora ponašanja u saobraćaju, institucije, škola i predškolske ustanove su upravo te koje trebaju da rade sa decom, ne bi li oni stasali, da kažem, kao ljudi koji se pravilno ponašaju u saobraćaju, i to ne radi pravilnosti, već radi zaštite samih sebe i ostalih učesnika u saobraćaju. Što znači da predškolsko i roditelji ne treba da čekaju avgust mesec ili par dana pred početak školske godine, nego je to jednostavno edukacija koja treba da se obavi znatno pre. Tako je. Znači, tokom čitave godine, tokom čitavog života deteta, ako krećemo od malih nogu, već samim ponašanjem deteta u ranom dobi kada je dete vezano za jedini njegov način učešća u saobraćaju je kao putnik, od tog momenta, ako roditelj daje negativan primer u smislu nekorišćenja pojasa, nestavljanja deteta u sedište, gde se i pokazalo da skoro tek 40% roditelja koristi sedište za prevoženje dece, a od tih 40% je i dalje visok procent onih koji to pogrešno koriste. A i još tu plus možemo da dodamo, naravno, i pretrčavanje sa detetom van pešačkog prelaza, ulice. Jeste, i znate kako, to je vrlo jedna čudna situacija, jer pretpostavljam da samo nekom kaznenom politikom definitivno kod nas ljudi moraju da shvate da su oni odgovorni za život svog deteta. Ja kao roditelji, ne znam sad ko nas još isto posmatra kao ljudi koji su roditelji, prosto se pitam da li zaista neko treba mene da kazni, da bih ja shvatio da moram da vodim računa o životu svog deteta, da ne trebam da pretrčavam ulice, da kažem, u najgorem špicu, to koliko puta, verovatno je svako od nas vidio, ne znam, Miloš ili Zajaninskom putu. Elem, da se vratim sada na 1. septembar. Ove godine imamo novo izdanje knjige Pažljivkova pravila. Pored toga što je novo izdanje unapređeno, imamo još neke situacije koje smo dodavali. Imamo i tu novinu što smo odradili knjigu i na jezicima manjina, te ćemo svakom detetu moći da priuštimo da ima knjigu, da kažem, na svom jeziku, na kom inače prati nastavu ili ne prati, ali prosto se vodi kao dete koje vodi nastavu na tom jeziku. Pored toga, da sad ja spomenem, naši čuveni stikeri koji prate sa pažljivkom i narukvice koje su reflektujuće. Ove godine smo, evo, kod vas je plava, kod mene je narandžasta, pored postojećih reflektujućih žutih, jer znamo da decu stalno učimo i skrećemo im pažnju da vidi i budi vidljiv ili budi viđen. Zato je važno da imaju uvek na sebi neki reflektujući element. Mi ćemo deci deliti držače za ključeve sa reflektujućim koncem, priveske, nalepnice, kako se zove, prsluke. Tako da su to sve stvari kojima ćemo se mi potruditi da svako dete u Srbiji dobije. Imamo unapređenu predstavu Pažljivkova pravila. Krećemo od ove nedelje. Odradili smo novu scenografiju da deci bude prijemčimljivije i da lakše mogu da sagledaju svaku situaciju u saobraćaju. I ono što je takođe važno i deca vole, a to izlaze nam tri nove epizode crtanog filma
Pažljivkova pravila. Da, evo, možemo da vidimo. I to su sve stvari kojima ćemo mi pokušati da radimo direktno sa decom. Međutim, ono što je bitno, to su roditelji i vaspitači, odnosno nastavnici. Mi ćemo nastaviti sa našim seminarom, koji je akreditovan u Ministarstvu prosvete, gde oslušanjem našeg seminara u roku u trajanju od 16 sati, odnosno časova, da se pravilno izrazim, prosvetni radnici stiču 16 bodova, a s druge strane oni od nas dobijaju neka iskustva, znanje i dobiju način na koji trebaju da komuniciraju posle sa decom u preškolskom uzrastu. I što naravno je sve to neophodno jeli, da prenesu i da deca znaju. Veoma bitna i saradnja naravno sa saobraćajnom policijom. Ministarstvo unutrašnjih poslova, konkretno Uprava saobraćajne policije, je naš prirodni partner, ili smo mi njihov prirodni partner, kako to gledamo. Sve u svemu, naš zajednički imenitelj je, pored opšte bezbednosti u saobraćaju, jeste i sad, pošto nam se bliži septembar, pa da kažemo da je u piku prosto su deca i polazak u školu. Mi nastavljamo kontinuirano aktivnosti koje smo već započeli sa Ministarstvom unutrašnjih poslova u našem obraćanju i radu sa dvotočkašima. Znači, to ćemo praktično dok bude trajala sezona sa njima nastaviti da radimo. Naravno, što se tiče dece i prevencije i njihovog prisustva i na našim predavanjima i kada radimo sa decom, takođe su neophodna, jer se trudimo zaista da od ove godine, da sa kojom god grupom učesnika u saobraćaju radimo zajedno, jer je praksa u svetu pokazala da kombinacija prevencije i represije je upravo ona koja daje najbolje rezultate. I još jednom, naravno, da kažemo, 1. septembar uskoro se bliži, tako da možemo samo da sve vozače zamolimo da posebno obrate pažnju na mesta blizu škole. Jeste. Hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala vama najlepše. Ovoga jutra.